voda ne može da vode, pliva sve. Evo, ja ću zamoliti da Beograd put pogleda te kanale koji su u nadležnosti Beograd puta. Vidjet ćemo sa Galovicom da pogleda ove druge kanale koji su u njihove nadležnosti, da to pročistimo, ali ajde onda se dogovorimo da zaista neko bude kažnjen kad bude bacio nešto u kanal. Kada će se asfaltirati nove ulice u Bečmenu? A evo, rekao sam, za sledeću godinu je planirana Ive Andrića, vidjet ćemo da li može još neka da se ubaci. U svakom slučaju, za sledeću godinu imamo i ove trotoare u ovog 11. oktobra. Trebalo bi u ove sporedne ulice, ako može da se urade, ležeći policajci. Dobro, sekretarijat za saobraćaj će dati nalog Beograd putu i postavit ćemo ležeće policajce. Što se tiče crkve, ja bih želeo da se zahvalim opštini Stručin koja je svojstveno potrudila da naš hram zaista bude jedan od lepših sad na teritoriji opštine. Moja pokretna kancelarija danas je obišla Bečmen i Petrovčić i kao što vidite, ni sneg nas nije omeo da razgovaram sa građanima i da vidimo šta možemo da uradimo. Kad je u pitanju Bečmen, dogovorili smo se da uradimo Dom kulture, koji se sada projektuje, dogovorili smo se u vezi sa čišćenjem kanala. Kad je u pitanju Petrovčić, ovde smo uradili već dosta toga. Uradili smo trotoare, uradili smo dečje igralište, uradili smo mesnu zajednicu, uradili smo novu ambulantu, ali svakako ima drugih stvari koje mogu da se urade i o tome sam danas razgovarao sa građanima. Dogovorili smo se da zajednički se potvrdimo da njihova 4-godišnja škola postane 8-godišnja, već imaju dovoljno dece, a boga mi imaju prostora. I tako ćemo za svaki kraj Beograda napraviti plan kako taj kraj Beograda, kako to mesto, kako to selo da postane bolje mesto za život. Tako Beograd pobeđuje.